Pa šta je sad bilo? Šta si me sad zvao? Slušaj me ovako, seljak me neki zvao i kaže u ovom ovdje selu ima u kućama, u čestojima neki materijali. Kaže ja. Da se od tih materijala mogu napraviti neki brutalni mačevi. Sad ja ne znam brutalni mačevi? Ja, dobro, pa ja dobro, čekaj. Kaže neki koji se okreću nešto. Molim, šta radi? Ma okreću se, najde, reci ti svoje. Ljudi moji, dobrodošli svi u novi video. Ukratko, zove me brat i čujete šta mi reče. Vi sad svi prvo lajkujte video, idemo na ovom klipu 15.000 lajkova, znači ti brate moj, ti legendo kralju, lajkuj video, lupi subscribe i dole u komentarima piši šta bi ljudi mogli pisat. Šta bi mogli pisat? Hashtag okreće se mač. Može, nije mač nego mač. Znači da te ispravim konju. Aha, namjerno, dobro, izvin. Znači ljudi moji, sad impe, šta ćemo, kako ćemo, gdje ćemo? Kućemo, gdje pa tu? Pa sad vidi ovako, moramo da skontamo. Znači ona mi isto rekao, postoji zagonetka kako se pravi zapravo taj mač, kontaš. Zagonetka? Ne možeš ti samo napraviti mač kao ono da iskoristiš dva materijala i stik. Dobro, kaže, dobro. Ne možeš, mislim, tako ide, ali postoji neki dodatni način, tako da šone, ne znam, moramo skontati. Da skontamo, nema problema, nema problema. Znači počinjemo od wooden mača, jel tako? Ajde wooden mač, to nam, ja mislim, jedini dobro, mač. Pa dobro, to nam je mač, ali Impe, nemoj mi uzmat moje drvo. Halo, ovo je moje drvo. A nije, to je drvo, moje drvo. Pršo odatle konj. Pa moje drvo, jesi ti prvi počeo da ovaj uzmaš drvo, al a šta je? Šta je bilo? A te makni se, uzmi drugo drvo, nemoj me nervirati. No, ljudi moji, ja ne mogu ovo. Jeste lajkovali video, niste lajkovali, slušajte, dođite obavezno danas na live u 4 sata. Znači meni je ovo već Impe u naviku ušlo, razumiješ? Znači meni već ušlo da lajvove najavljujem. Ukratko, znači dođite, imate link dolje u deskripciji. Ajmo dalje. Impe, ja mislim da imam dovoljno drveta. Šta je meni? Imam ja dovoljno drva, al da mi reci ajde kako šta? Pa šta ja znam kako šta, čekaj, otvorimo crafting table, jel? Ne, mislim da imam ideju, ako su okrugli mačevi, onda možda ide jedan stik u sredinu, a sa strane možda ovaj četirova plenka, ha? Nije. Kako četir plenka? Možda u ćoškove plenkove, nije Impe, znaš šta sam ja uradio, stavio sam stik u sredinu i sa strane sam stavio super planks. E, ja sam stavio sa strane, mislim, u ćoškove plenkove, to izgleda baš ko okrugle, ali nije, kako bi mogo... Šuni? Ne znam, šta je Impe? A možda da napravimo mačeve, tipa 1, 2, 3, 4, 5, 5 mačeva da napravimo, šta misliš? Ja, i šta ćemo onda budaletno? Aj napravi 5 mačeva. Sad ćemo to da napravimo, čekaj, znači idemo lagano, ljudi moji, evo ga ovdje imamo, imat ću i više Impe mačeva, ali ne veze, evo, imam sad 6 mačeva, ja... 5 mačeva, tako slušaj me sad ovako, znači, jel me slušaš? Slušam, budaletno jedna, slušam, ja šta radim nego slušam. Pokušaj da staviš jedan mač u sredinu. Dobro. I ove ostale u ćoškove. U ćoškove, aha, dobro. Ja. Bam. Jo, vid nije. Nije. Čekaj nije. Impe, čekaj majmun, hello. Aj. A da mi probamo da popunimo čitav ovaj crafting table sa mačevima. Čekaj, u tom slučaju moram da napravim još ovih čuda, samo polako. Pa treba nam 9 mačeva onda, znam skoliko nam trebalo da pravimo diamond mač. Pa šuti, pa bolje zamisli koliko bi nam sam trebalo diamond. E, gledaj Impe, ja sam sve ovdje napravio i nije. Nije burazer. Šta ba nije? Nije života mi. Evo ga Impe! Halo, jel? Samo u sredu, slušaj, samo u sredu nemoj da postavljaš ovaj mač i to ti je to. Lažiš. Impe, ovo radi, Impe! Da vidim, stan da ja napravim konjove. Pazi ovo impadine, ljudi! Ooooo, šta je to? Lajkujte video. Šta je to? Pa vidi ovo! Pa ti nisi normalan, znači, šta si to napravio? Aaaa! Koliko sam skinuo srca? A, srce i pol. Srce i pol, šta je to, Impe? Ovo je mač se pokvaruje, izgled. Pa vidi ga kako je. O, napravio sam ja! Aaaa! Šone? Ja. O, gdje ovo? Kako to radiš? Držim Q. Ček. Okreće se. Jel te mogu udart? Nemoj Impe, ubit ćeš me majmune. Dođi da probam udart, evo ovako. Ček. Ne može, a? Ne može, ništa. Možda je ovaj mač sam, možda mi dobar mač. Šone, ja kad sam pravi mač, nešto se desno. Sad ću pokušat, da vidim, imaš dovoljno drva da mi reci. Ja imam 6 komada još. 6 komada? Evo ti ovdje sve, ja. Plenkova ili drva? Pa plenkova, nije baš drva, ali ne. Dobro, gledaj ovako, dođem vam, nemoj me nevira. Tu sam, majmune, tu sam, ja. Sad ću nam napravit mačeve, čisto da vidimo. Gledaj sad ovo, 1, 2, 3, znači 3 mača. Dobro. Ja kad sam postavio 3 mača, nešto se moglo napravit. Šta se bila moglo napravit? Šta je se moglo? Stani, 2 mača su potrebna, napravi sebi 2 mača. Pa ne imam te, aha, imam 2, imam gotova 2 mača, dobro? Dobro, daj onda meni jedan, ajde. Eto ti, evo ti ovdje, eto ti uzmi. Stavi ovako 2 mača, jedan pored drugog.
Dobro. Jel te vam izađe nešto kao da napraviš? To se spoji ništa, to je moja greška nije. Nije, majmune, ja nije znao za ovo, jel? Za ovo nije znao. Još i ja si kao jak iznenađujem nešto. Jo, ljudi moji. Slušaj, dođu vam im pa. Da vidimo, ja imam jedan običan wooden mač. Dođu vam, čekaj. Bam, ništa. Ije, stan, nemoj. O, ipe, sa ku možemo ubijat. Vidio sam 22 odjednom. Pa sa ku, pa to je to, buraz moj, znam da ih ima 10, znači dođeš i ubijaš i sve odjednom, pa to je odlično. Pa to je odlično, e, slušaj. Evo ga golem, sviram golem. Ne bi ja se kačio s tim, impe. Oj, vidi stvarno, gledaj ovo šone. Jel on tebe tu, vidi, udara materi. Udara se. Pa to je to, pa ovo je brutal, ja ti ukruo mač, kako sam ti ja ukruo mač. Impe, vidi ovu materi, znaš ti koliko je meni potrebno da je njeg ovako udaram, da ne. Ne diraj ga, ajmo da napravimo kameni mač. Čekaj, evo tebi ovu, evo tebi ovu, vidi ne mogu ti sad bacit. Nema veze, tu i onako nam treba drugi mač. Kako ti uspio izbacit demerec iz inventorija? Jako, vjerujuš, nemam pojma. Ja, dobro, ne veze, znači slušaj, sad nam treba kameni mač, jel tako? Kameni mač, ja. Dobro, pošteno, znači buraz moj. Slušaj, ja imam ideju, napravimo kameni i iron mač u videu, a u 4 sata na live-u ja ću da napravim diamond ovaj mač. Dobra ideja, dođe svi ljudi moji na live. Pa šta ti je, bolam, pa to ti kažem, Roki, e čekaj se, jo, impe. Pa ja moram prvo za pikex da napravim. Evo ja napravio. Napravio, bogat napravio. Joj, znaš koliko nam kamera treba, čovje, aaa? Koliko, jao, pa ovo će, ovo će da potraje. Stani ga, halo! Pa u kućama, kaže, ima materijala, stan. Jao, pa to, Roki, gdje provjer tu? Jel ima? Aj, dođi da vidiš. Pa to, Roki, pa ovo je nama potrebno bilo, ljudi moji. Halo, lajkuj video, brat moj, ja, šta je, majmo? Užem dijamante, napravi pikex da možemo, ovaj... Kamen skupit što prije. Pa može, nema problema, Roki, idemo lagano, brzinom svjetlosti, znači ljudi moji, šta da vam kažem, evo ga. Znači 8 mačeva. Evo ga, tu je tu, 8 mačeva. 8 mačeva. Koliko nam onda treba kamena, puta 2, jel tako? Pa 16, tu je tu, pa ja, pa znam, majmune, jedan majmunski, nego ja to tebe testiram. Šta sam napravio? Šta sam napravio, bol? Napravio, mislim, skupio. Pa kad skupio konjino? Skupio šuci, ništa ne rekao. Evo ga, imam 8 komada, hoćemo da napravimo. Imaš stikove, brate moj. Imam, evo, taman 8 stikove. E, to Roki, to nam je bilo potrebno. Idemo, ljudi moji. Znači, bam. Je spreman im padine. Evo ga, ja napravio. Šta sam napravio? Oj, mača, kakav je što? Čion, čekaj, ja ne vidim ovdje, ljudi moji, ništa. Impe, da ti nis dobio moj mač. Pa nisam, kako ću ja dobiti tvoj mač? Pa ja nemam mača, Impe. Wooden. Nemaš mače, jesi potrošio ovaj kamen? Pa ja sam potrošio, ali nisam dobio, imam ovaj jedino, vidi. Ej, budali. Šta tu radiš? Ovo moraš da vidiš, čekaj da ti skupim kamena, pa ti napravi se, može. Ajde, majmune. Jes napravio, da mi reci. Jesam, evo ti, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pa to, Roki, dovoljno, mada i ja sam imao, ja mislim, 1 ili 2, ali nema veze, nema problema. E, da vidimo, im padne trenutak istine, evo ga. O, eto ga! Oj, kako moj se stoji! A kako je zbacio ono? Što ne? Ha? De, vidi sad ovdje gdje ja bacim mač, gledaj sad ovo. A nije se ništa vidjela. Al čekaj, sad ti nijaš mača, Impe. Imam, evo mača. A imaš mača, dobro je, čekaj sad. Šta je ovo? Oj, pa... Šta je ovo što nadje? Impe, ovo ko bumerang, brate moj, ostan tu. Ostan tu. Bumerang, meni nesto mač konjino jedna. A, evo, nije, tu je tu. I meni nesto mač. Pa sad je meni nesto. Mač nešto drugo, stav tu gdje je bio taj mač. Stavi gdje je bio taj. Ej, Impe, ja mislim da se u meni sve po... A nije, evo ga, nije, ovo je wooden. Impe, evo ga, stone mač. Eto ga, ej, ajmo da testiramo sad kod ovog majmuna. Hajde, uđi. Ja, ajde. Golemčiću. Gdje si, golem? Halo, majmune. Golemčiću, gdje očo golem? Impe, očo neće, evo, ovdje ima seljak. Odjego golem! O, Impe! Iz jednog hita sam ubio villagera. O, ja sam svinju ubio iz jednog. Pa to ti kažem, znači, buraz moj, bukvalno jedan hit. Stam, stam da Impe. Ha? Kako skira?
Koliko skida? Oj, puno. Pa znam puno majmune, daj mi budalo, daj mi hrane, ja nemam ništa. No nemam hrane, konjino jedna. Jo, nemoj slučaj, za buduće nemoj ni slučajno da se me udari, ako me udari, znači upćeš me. O, evo hrane, evo hrane, što nema. Šta ima, ima li tu šta? Evo, 1, 2, eto. To i jese i pretrgo crko ti da bog, da znači, ne vezi. Hljebi pašteta, dobro je. Ja, hljebi i pašteta i to je to odlično, ajmo dalje. Šta mi, gdje je Aaron Golem da ga sad vidim? Ja sam ga vidio ovam, evo ga, tu je. Čeka! Bacio sam i ubio ga! Ali vidi, ja prisnim jednom Q i vidi šta se desi, odmah ko da mi se vrati nekako, a? A ja vratit se, ja skonto sam. Impe, meni se čini da je ovaj mač prebrutalan i prejak. E sad možeš li da ti zamisliš koliko je tek Iron mač prebrutalan i prejak, a? Hoćemo da ga napravim. Hoćemo, buraz moj, idemo, znači imamo Lajrona za to. Ima, eto, u kući, to je lagano, to je dobro, znači laganini. Slušaj, ti skupi stikova nam dosta, a ja ću Iron da nam uzmem iz ove kuće. Lagano, Impe, pa nećemo mi imat možda dovoljno. Kako nećemo, ima... Ja imam 17. Ja imam 17, buraz. A, evo ti stikova, evo ti. Daj vam. Lagano, idemo sad. Jesam, idemo sad ovako, znači napravim mačeve. Op, buraz, ima problem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Impe, ima problem, fali mi jedan mač. Jedan mač. Jedan mi mač fali, napravim mi jedan mač. Pa, hajde evo. Pa daj, otkud šta tebi tu? Šta otkud meni? Pa otkud tebi Iron mač? A napravio sebi. A napravio, a ti sve će imao Irone kod sebe, jel? A nije, u kući našu. Aaa, dobro, pošteno, evo ga, bam, evo ga im padne. Napravi. Jesam buraz moj, jesam. Evo vidiš kako izgleda. Impe. Nemoj zajebavat, više, eto vidiš koliko je. Znači, šta je sad ovo? Impe, meni malo ovo zabaguje s vremena na vrijeme, ali ne vezi. I ja breku da je bolji ovaj kameni. I šta se sad s ovim radi? Po... Ovaj brži čini mi se. A kako ga baciš tako daleko? Pa i ti baciš tako daleko. Ma ne bacim tako daleko, buraz. Šta, nemam problem. Kakav sad problem, nemaš mača? Meni moj naš mač nestu. Kako bila nestu? Ne znam nestu. Jo, ljudi moji, šta se dešava, ja pojma nemam. Čekaj, dođi vam da testiramo. Bam. Padine. Ooo, Impe. Pa dođe, otvori ovaj, ovdje čest. Kakav čest, šta je bilo? Pa vidi ovo. O, ima djavonata ku priču. Pa halu, pa meni seljak taman pripremio da imam šta rat u live-u, pa ljudi moji. Pa ljudi, pa braćo moja, pa šta da vam kažem, znači to je to. Ovo je prebrutalno, znači, ali nije mi jasno kako je moguće da je Stone mač jači od Iron mača. Ali meni nije jasno kako mi je ne. Impe, govno ono jedno govnasto, nek si ti sebi dajmonde uzeo iz česta. Pa morao sam šuti. Ništa im padine, brate moj, ja kontam da bi nama najbolje bilo da ovdje sad stanemo. Ljudi moji, vi ukoliko ste uživali u ovom videu, ostavite like, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav, Šonta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!